I dobrodošli u peti gameplay. Subota je večer, posle ova dva izgubljena gejma, šta se radi, pričamo malo o njima, igramo Warwicka, jebi ga, izgubio sam gejma na Warwicku, a i... Warwick players, tako da ono, Warwick mi je trenutno... Imao sam 10, ne, 11 minova i 1 minuz na Warwicku. U ovih zadnjih dva dana, znači ispomao sam život na heroju, znači ali jebi ga šta se radi, izgubili smo, ali sjelo pričamo o tome, igramo Warwicka, nešto drugačije kao što možete vidjeti, izgledam lepo. Došao sam sa LSL-a, nisam si dalje umio, to je skinuo šminku, jel te oni nas tamo šminkaju. Kad smo već kod toga. Fuck. Si? Znate kad bi život toliko bio lep? Nikad. Malo se izintovalo, igramo protiv Maro Uza ponovo. Tako da ono, sad ćemo malo da pričamo o tim gameovima, pričamo o tome da posle ovog gamea smo sasigurno top 50. I tako, ono je serijal je krenuo lepo, ide, zabavljamo se, mislim da imamo fun. Meni je definitivno, da, treba sam da pustim i da vas pitam, koji kurac je ovo? Čekajte sekund. Sad samo da čujete. Like, koji kurac je ovo? Da, odmah tresi mesi, prilazi mi s leđa, ne skida mi čarape, sve bi bilo super. Ako i, a ja to volim. Pesma se zove Sveta Marija Stanija. Ne bi preporučio svima nagraditi, vidim da su isključeni lajkovi. Zato što ne može da se vidi koji god iz lajkova ima, vrate, koji kurac. Treba mi da vardujem ovdje da, fuck, kasnim. Taj bar je bio očan. Jedan sartan buba. Da, koji kurac? Znači, toliko ima dislike-ova da su sklonili da ne može da se vidi ono, brate. Strašno. Više ćemo, you don't... voliš li tako hoćete, brate. Meni ne smeta, ovo je isto. Eda, ajde da pričamo malo o gameovima. Danas smo igrali protiv Vege i protiv Gambita. I izgubili smo oba gamea. Iako smo realno mogli oba da dobijemo. Tako ću dođem kroz neke onako small pointe, pošto kapirano niko od njih ne gleda ovo niti zna srpski, tako da ono, vama mogu da pričam i vama mogu da se jadam. Mislim na protivnike većinom. Prvi game igrao sam Warwicka. WTF brate. WTF. East. Hvala. I on kaže evo ne players. A brate moj. Pa što ovo? A što mi ovo radiš? Ne znam brate, lik je hendikepiran u mozak. Znaš šta je najgore od svega? Sad ću modem na blue buff. Kako mentalitino? Mada mogu bi da trčim top straight. Ne, trčimo njemu na blue buff. Kako bi volio da radi ovo, kako ću ga prebim? One more hit? Nice. Twitch možda bude pokušao da ubije ovog lika. Kako mentalično. No ja sam fajn. I više nego fajn. Mislim da mogu brže oduzmem prema što on doći. Definitivno. Moću da gubim posle ovoga. Ajde skoči na mene, znam da hoćeš. Okej, da, mogu sada da se sklonim fokus sa gamea i da pričamo o tome šta se desilo. Evo, prvi game protiv Vege, igrao sam Warwicka, mislim da je bilo dobro, međutim, ovde,
Ok, mogu da znam. Igrao sam dobro, rag game je bio ok. Jedino što je bilo loše sa moje strane je što sam otišao na obvious betting, tako da rag game su me onako kažem neutralizovali, jer su znali od prilike šta radim. Međutim, to je bilo skroz ok, ali ja svakako nisam teo da igram agresivno rag game, već sam teo da se nastavim tamo negde 6-7 level. Mogli smo da uzmemo ranije kill na midu, ali generalno ono, dosta loše smo koristili gornju stranu. Nismo abuzovali taj matchup Gnar protiv Renektona i oba Solina su nam baš gubili u farmu i generalno to nije moglo da se onako završi kako smo planirali. Kasnije sam ja napravio grešku na botlane kada sam flashovao za Zyru. A imali su mene advantage, međutim tu sam morao napravim play zato što se top laner nije rotira, tako da overall mnogo loš game od strane krenu celog tima, smo se mnogo loše rotirali, tj. Nismo se rotirali, neću budem taj lik koji flame druge, ne ti kad ono, dobiješ kao tim, gubiš kao tim uvek, ali onako malo unlucked. Tako da ono, taj game je bio glupo izgubljen, pošto smo ga imali manje više. Fire Drake-ovi su bili veliki problem. Mislim da ću ja par farmam samo. Hoću 6. level da pravim da paneš na mid i opet igram protiv Mara, brate, šta evo, svaki game igram protiv Mara. Firedrake-ovi su bili preveliki problem zapravo. Su mnogo Firedrake-ova dobili, onda više nije ni mogao da split pushuje. Nije više mogao da split pushuje Renekton protiv Gnara. Ko je low i gde je low? Ovo je baš riski što radi. Ako baš. Ne pratim. Imam pa blue buff, hoću da iskoristim ovo. Bačim ward ovde. Ne znam koliko ti je pametno drži da ideš tamo, ali ti je pametno recimo da staneš. Oh, jeste pametno. Treba da čeka mene, treba da čeka mene. Jedan ako mogu da je one shot. Holy fuck, omaš je. What the fuck? Pretpostavljam sam mogao bacim tiamat, ali opet brate, šta je bilo to? Brate moj. Treba mi blue buff, pod hitno. Fasa. Tako da ono, imali smo posle neke loše fightove. Loše smo baš izgubili game, ne bilo posle. O, neko se subscribe-o na Twitchu. Okej, kapiram da ovo mogu da uzmem. Twitch bi trebalo da ima flash, kao što ima i LeBlanc. Twitch može da bude ovdje, tako da nas možda idem više agra. Idemo okolo da samo farmamo. S druge strane, back. Da bit ćemo celu top jungle zbog ovoga. I bit ću level ahead, zato što on ima red smite. Samo da ne umre ovi na botu. Tako da ono. Napravili smo neke isto greške, možda malo u draftu, ne bih rekao velike, ali ono, umjesto Xayah mogli smo da igramo tipa Varusa, što je bilo mnogo sigurnije. Ali, generalno ono, neću mnogo se žalim. Jer nije bilo tako strašno, ovaj će se backlo na to, pa ja ću možda buba. O, neće, možemo ga daj vam. Ovo je bilo dobro. Samo što Twitch može da dođe. Imam osjećaj Twitch da gubije. Bogam kurat, napustit ću ga, koga jebe. Ok, lagano se skillujemo. Idemo na Warrior, man što ćemo Twitcha. Twitch je kasnije, nema veze. Tako da to je to što se tiče tog prvog gamea, baš smo ga onako glupo izgubili. Drugi game. Ja ne znam, znači oni ljudi su tako random bacili oni dive na bot lane-u. Isto smo pravili neke grupe greške koje ne smiju da se dešavaju.
Mogli smo da dobijemo i taj game da smo pametnije igrali, ali šta se radi, otko znam. Treba da se vežba i to je to. Samo trening, vežba, praktis. Prve nedelje igrali smo protiv dobrih ljudi, tako da ono, ovi su generalno važni za favorite, oba tima, tako da... Neću kažem da mi je žao što smo izgubili, naravno bilo bi mnogo bolje da smo dobili. Ali jebi ga, šta se radi. Ta na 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 na. O bože, naravno žao mi je što smo izgubili, ali neću kažem da je to toliko loše, zato što ono, i dalje nismo igrali protiv slabih timova, ovo su najjači timovi. I ono, bitno je da sutra dobijemo game protiv Virtus Pro, tako da ono, nešto su oni isto danas nisu pokazali, tako da imam veliko očekivanje za sutrašnji game. Idemo back, trebao bi da trčim bot lane, da budem siguran da ćemo uzeti kulu. Imam red smite, imam upgradeovan Warrior, ja sam inače jedan od retkih igrača koji igra Warrior na Warwicku. Protiv Twitcha kapiram da ne bi trebalo da idem na Warrior. Zato što ono, koji će mi kurac. Neka svakako one shotuje. Ovo je lepi zato što je fat. Ovo je siguran kill. Ja mogu pravno da ubijem mid, jači sam od njega 1-1, mnogo sam jači. Pogotovo ako bude pokušao ovde da roamuje. Ako ga budem uhvatio ovde. Pokušao sam sa istakom. Da li je pičkica samo stavio Vard i otišao back? Maro, zašto si tako pičkica? Kapirano moram trpim top. Twitch je retardiran u mozak. Kapirano možemo opet da ga dajvamo. Evo ne players. Ovaj lik je napisao nekome, evo ne players. Da, moram lootom, ne moram. Okej, možemo da odemo po Q. Fuck, prvim čitav shot. Da, resartova saga. Ako Twitch dođe u one shot, da ću ga. Ne može nas ubiti Twitch, samo ću ga ulootovati i mrtvi. Fokus, fokus. Ne, mora se dobiti, neće, 4-0 smo u Sirizu. I planiram da idem bez oruza bukvalno do rank 1 ako je moguće, da tryhardom što više mogu. Još ovaj game nisam baš našao tryhardova. Ok, nije tu. Frezbi. Čim sam bacio dubove, ovako, ceo ovaj krug znači da nema nikoga. Zato obožavam da igram Warwicka, zašto ako znate kako lepo je da tajmujete i koristite ovo. Jebeno je broken. Idemo ovako. Idemo Mrks, imaju Lebrank, imaju Gary, imaju Janu. Može je bolje Ninja Tabi, ali imaju Twitcha i Vayne, ali protiv Vayne mi ne pomaže, tako da ono. Kapiram da je ovo sasvim okej. Inače, Diamond Proxy je toliko intro i mnogo nam je bila loša komunikacija. Znači, ako bi pokazivo exactly momente gde smo mogli, šta sam mogao da se tradujem, da ubijam ovog lika. Znači, baš je bilo glupo. Twitch? Da li je? Kada ovako ili napišu, evo ne. Ja sam ovu igru upravo na competitive sceni, funkcionizalo je super. Tako da druže, ne znam šta ti kažem. Mogu bi da dođem mid, ali će završen Drake-a. Nećemo fight, oh sorry, možda i hoćemo fight, ali nema mnogo mana. Kapirano možemo njega da ubijemo. Možda sam bacio dubove, ali opet bilo bi diskutabilno. Ništa, samo para far.
Okej, okay, radimo blue buff, idemo na Maro. Mislim da je Maro bacio full focus. Da li ima vart? Ima. Idemo mid. Neko je low. Taj neko twitch koji upičko lepo materin. Kapiram da bi ovdje. Ne, idemo na red buff. Sve nam daju, brate, znači oni ništa kontestuju, ono. Prvo li pomognem ovom liku. Evo pravo. Jest, ovo ne vredi, ne mogu da stignem njega. I ništa. Kapiram da idem na red buff. Intom, ne znam šta radim trenutno. Bacio je. Ne možeš da me stignaš, mamu ti jedan bait on si. BAM! Bait ima ova breje. Ovaj Twitch se drogira, majke mi. Ovej. Odličan fight. Tako, e da, trebam promijenimo nick konačno. Čuj, čim skupim IP. 5-5-5 rematch je krajnje diskutabilan nick. Fali mi 200 golda, ja mislim. Rado bi odradio Herald ovdje, ne znam da li mogu. Ali možemo zašto se Herald tamo ovdje na midu. Okej, blokujem u Q. Mislim ne, to. Nice. Ovo je bio lep fight od mene započet. Ne da se blokuje damage. Možemo kogu da zvom? Uo, lepo gađa ovaj. Možemo kogu. Stavljamo bar do ovde, idemo ka ovoj strani. Vidimo da li im je red up, on može ovo, mislim da mi je red up. Trebalo bi, da. Nice. WTF? Cancelo sam malo dodag, idemo back. Prefidovan sam, znači ovaj game ću tako da nosim. Joj, kako ću ih nabada mu grao. Okej, back, nice. To, to. I vart. Ovaj, šta sam treba još da vam kažem, da ljudi. Planiram da napravim stream. Verovatno neki special, ali to ne vjerojatno ću ovaj ponedeljak. Nego ću onda i tamo, pošto nisam radio specijala za 10.000 followera na Twitchu. To bi moglo da bude nekih 6 sati stream tipa. A vidjet ćemo još ovaj kako se zove. Šta ćemo radimo za to. Možemo dobijemo ovdje botlane, brate. Ne, čakamo fire tracka 40 sekundi. Inače da, nemojte mislite trenutno kada igramo ovako ove evne game-o još dok stream, ovaj, rekordujem rastavo. Ne koristim mozak najviše, tako da vidjet ćete da onako nisam redovan sa timerima, ne pričam maksimalne osobe, već igram onako manje više autopilot. O, vidi budalo. O, ne mogu zbog Jana.
Ok, idemo na zonu zmaja. Ali imamo sad prašar, neću pomerati moj pink. Ostavit ćemo samo vard ovde. Ja je zapušemo zmaja. Čovjek Galio, ja ne znam, on ima 0 HP, a lik je fuck, jebeno build je ovej, samo sad koji mu neće pomoći ništa. Okej, Twitcher će da kasni na zmaja. Neću njega smajit on zapravo. Idemo fight. Ovo je pravi. Okej, samo pil. Ne mogu ga gubim. Moram se live stilom. Okej, ja ću brzo se live stilom na ovome. I mogu da dođem nazad do fight. Imam flash, imam pink ward ovde. Okay, nice. Naravno ću stići do njega. Okay, life steal. Zapravo, Marov ovo jako nosi u njihovom timu. Moram pravom njega da ubijam. Okej, bacio je ward. Lepo idem oko fajta, lepo baitam, lepo tankujem. Ali, mislim da ne radim dovoljno, trenutno. Okej, ovo je gone. Prvo sad čekamo Marova ovde. Ovo je gone isto. Ne koliko imaju wardova ovde, brate, iskreno. Mogu bi da imaju više na meni. Mislim da mogu da one-shotujem ovog lika. Ali kapiran će Jana da mu dođe. Zašto ne opusti Alain? Nema armora zapravo. No armor. Do. Ima i ward, unlucky. Evo koliko rano mogu ti bacila ova Sivir, ja ne veram. Mi smo ranjaka sad izgubili i barana i jo. Nismo trebali počnemo barana bez... Trebali su da oni krenu ka nama. Jebika. Loš baran call iskreno. Ali čim smo vidjeli, a ne znam kako. Why don't you come to it? Wow. They had a random ward and Sivir we stole it from Rubber. Aaaa, brate moj, koliko je ovo grupu, kako su retardirani ovi ljudi. Da nije vesilo ulti i ovdje je tako blizu bilo da ja one-shotujem Twitcha, da jesam. Hehe, malo sam toksit, na doniški. Ok,
Okej. Idemo ka njemu, idemo ka njemu, idemo ka njemu. Hebem ti fear. Joj, fear. Koliko je zapravo ovaj debilni heroj dobar. Fuck. Mrtva se. Uff. Koliko smo mi najebali ovaj game. Na ništa ne mogu, brate. 15. level, prefidovanje. I mnogo dobro igrao ovaj fight, ovaj game, Maro. Tera, šta je ovo? Drugi game za redom danas igram dobro varžika. I ne mogu da bijem game. Maro, prestani da smrfuješ. Please. Ne znam, moram da idem za njega, moram da idem i na Vayne. I Vayne i on dobro igra. Imaju dva predobre carrija i Bonobo, junglera i Bonobo top lanera. Ali ne vredi Jan i dva predobre carrija, brat. Hvala left. Se nadam da nema ward. Ali kasno. Kao što rekao, Bonobo. Top lane. Ne znam, mnogo je zajebano ubiti Maro. Kapiram da ako dođem u mid fightu da mogu da ga one-shotujem. Ali ima Janu, brate, u svakom momentu. Tako da ono, jedino ako uspem da ga onako ispratim sa Q. Ali ne znam kako ću dođem do njega uopšte. Ovo će bude mnogo težo game. Mada mi imamo jako sivir dosta. I Ahri potencijalno sa jednim dobrim čarvom može da privuče LeBlanc u nas. I zaista šta će da kupi Maro sad. Ne znam da li mu bilo pametno da uzme Mrx. A ja sam dosta squishy zapravo. Nije, tešno je Mrx. Idem brzo da se healam. Ok, nisam mogao se flashom, ovo je dobro. Treba se 8 sekundi. Ništa, moram full focus tryhard da provam dobijem ovaj game. Jebeni Maro. Twitch. Vayne. Ok, Twitch je pao. Vayne. Vayne, pala. Chase. Tuku se bez Maro kao budale. Možemo da uzmemo mid inhibu do ovoga. Trebalo bi. Da je nekde ovdje. Thank you.
za malo. Ne gledaju, ne gledaju. Kako su grupu umrli, brate, baš ne gledaju. Jebim, mater. Dobro, barem sam ga ubio, šta nam radi. Ništa, morat ću posle ovoga da se iskuriram, da slušam Staniju. Brate. Problem je što Vayne radi 3 damage, problem je što je malo prefidovan, problem je što imaju jebenog Twitcha koji se skilluje u pitku lepu materiju. Čon koliko god je retardiran, on će u prvi ulti baciš i 3 auto attack i skinit će svima pove health. Moramo rašnjamo kaberano. I to što nemam flash sad. A ubio sam Aura jednom. Ne, oni su tu. Nisi vjerujem mrtva. Tvičujem tva. Koji int je bacio, Twitch imali su free barana. Koji je zmaj mountain? Kako budava. Trebalo i da možemo se bijemo, imamo TP. Čekaj, kako je ovaj mrtav? Zašto fokusuje Galija? Kako je Sivir pao u ovom fajtu da mi znati? Brate, ne znam, grupa je Sivir mnogo isto. Evo ne, boys. A baš ne želim da izgubim ovaj game. Sve napišem Amaru, uzit ćeš mi prvi win u Sirizu. Da li je taj lik? Da li je taj lik da posle 2 LCL game izgubim i ovo? Ši ono. Biću smoran za sve pare. A što dalje idem u game, to je sve teži, teži. To sve više i više zavisimo od toga da li će ovaj da baci neki sick. Ult sa Warwickom. Sa Warwick, bože Warwickom. A imaju Warwicka svuda, brate. O, GG. Pokušao. Mogu sam pravom. Flash smite ulete out. Čak mi imamo barana. Čak ja nisam ni zvali da imamo barana. A brate, veliko zgriju sam. Koji fight group? Koliko je grupu uletao? Why you go without me?
I couldn't follow. Kaprana ne mogu da završim game. Nema, ako je veliko zove klira. Mislim da veliko zove ne da je klira. Da, sad mogu da završim game. GG all played i prvi roz u sirizu, brate. Smor. No, je GG dobio game. Brate, jebeni Maro. Šta da mu radim? Ništa ljudi, izgubio sam 2 RCL game, a sad mi je Maro izgubio game u sirizu, evo tužan sam bukvalno. Či ovaj, Warwick imao sam 11 win streak. 11 win streak na Warwicku i sad imam 2 win streak. Ne, 3, čak sam izgubio jutro. Strašno. Ništa ljudi, hvala puno što ste gledali, nadam se da ste uživali o ome, sutra pričamo o tome šta se dešava posle ova 2 gamea. Tako na nam, nešto ljudi, peace. Ghost town full of memories, leaving my heart breaking. Night terrors of a hospital flatline. I always pray that you made it to see another 25th of December. Forever ain't ever been inevitable. Face it, if love's a drug, then I'm sedated. They tell me patience a virtue, but I spent my life away waiting on you. Mood swings of a bipolar loner, trying to pick a route to life, but got lost up inside the moment. These crossroads are broken, overcast in the mind. Sometimes I convince myself of my own beautiful.